Pirotski radnički blista u ovom prvenstvu, puleni Marka Vidojevića, su svoju moć demonstrirali u Gornjoj Varoši protiv bivšeg superligaša Zemuna. U Zemunu protiv bivšeg superligaša i protiv ekipe koja je, bar na početku sezone, imala jasnu ambiciju se vrati u Superligu, mi smo pokazali i kvalitet i želju i sve neke stvari koje idu uz to i sačekali neke momente i dobili utakmicu. Interesantno je da je naredni protivnik Smederevo, posle katastrofalnog starta, jedina ekipa koja je vezala 4 uzastopne pobede. Naš cilj je i dalje jasan i imamo istu ambiciju kao i na prethodnom gostovanju i to smo negde danas i rekli pre treninga da sam siguran i ja sam, evo, da imamo kvalitet više od Smedereva, ali daleko od toga da će biti lako, da moramo da poštujemo činjenicu da je to jedina ekipa koja je uspela da naniže 4 pobede u ovoj ligi posle nekog starta koji je po njih bio izuzetno loša, ali su se trgli, kolega Vučićević kad je došao, kad su napravili neku dopunsku selekciju na samom kraju prelaznog roka, uspeli su da pomere stvari, uspeli su da kažem, pobede 4 utakmice. Osim već duže povređenih Milenkovića i Cvetanovića, svi futboleri su u kombinaciji za meč u Smederevu. Kapiten Filip Tolić ističe da Bele čeka težak zadatak. Složio bih se sa šefom da je Smederevo sigurno ekipa za respekt, jer u ovoj ligi vezati 4 pobede je zaista jako teško. Posle nekog lošeg starta došli su malo sebi, što se kaže, i sad su uhvatili neki priključak. Sigurno da ova utakmica za vikend mnogo više njima znači nego nama u tom nekom bodovnom pogledu, ali ja ipak mislim da je to naša prednost zato što idemo ne toliko opterećeni tim nekim rezultatom da moramo da dobijemo i mislim da ćemo iz te rasterećenosti da odigramo jednu dobru utakmicu i da naravno mi idemo na pobedu tamo, to se ne dovodi u pitanje i mislim da smo sposobni za tako nešto, da je ekipa u dobrom momentu, da imamo jedan uspon i forme i igre i da ne vidim nijedan razlog da u Smederevu ne napravimo još jedan dobar rezultat. Navijači su se nekada šalili da Beli gube čim izađu iz tunela ispod Sarlaha. U ovoj sezoni možda čak i bolje igraju na gostovanjima. Složio bi se da možda zrelije partije pružamo na gostovanjima ove sezone. Ja mislim da je ta generacija i prošle godine, jeste da je kvalitet lige bio dosta slabiji, ali i prošle godine smo mi na gostovanjima pobeđivali. Mislim da je još prošle godine neka ta psihološka barijera razbijena kada su gostovanja u pitanju i samo nastavljamo da smo stali. Pirotski Beli put Smedereva kreću sutra popodne. Utakmica Smederevo 1924, Radnički igra se u subotu od 15 sati.